mene samo malo nazad, molim. Odlično. Kobra, sedi na haubu. Da. Nataša, dobro večer, možemo samo tu da napravimo. Ovdje pravo pogled. Važi. Može ovdje pravo, Nataša. Bravo, samo još jedan, odlično. Ivane, Nataša, hoćemo izjebu, kratko. Čekaj. Hoće se da bude kaos. Jesi tu? Evo, može. Nataša, je li Jelena Rozga ludilo mozga? Yes. Reci mi, voliš njene pesme i vidim da su dobre drugarice. To mi je drugarica, da. Da. Reci mi, što očekuješ večeras od koncerta? Očekujem njeno najbolje izdanje i muzičko i vizuelno i u svakom smislu očekujem da je ovo njena krunica. Jeste, jeste čule pre koncerta, jesi joj davala neke, mislim, ne savete, ali prosto neku podršku, mislim, da kažem. Mislim da njoj saveti ne trebaju. Ali podrška da. Ali pa naravno davam, mislim čujemo se često. Da. Dobro, ti imaš iskustva sa arenom i kakav je, da kažemo, osjećaj pred koncert, a kakav posle koncerta, generalno, u ovakvoj jednoj... Pa, mogu da vam kažem moje, pre koncerta neverovatna anestezija, bukvalno, a posle jedna onako zadovoljstvo, ali potpuno ispražnjena energija u svakom smislu te reči, ali na pozitivno, naravno. Ajde nam otkrije, plavuće planiraju posle neki noćni provod da se ovo proslavi? Pa naravno, ja sam zato i došla. A na koju njenu pesmu? Ne. A na koju njenu pesmu najemotivnije reaguješ? Žena majka kraljica. Negde se govorilo o vašem duetu. Dve plavuše, ne znam kada, ali da govorim. Evo sada kada dođeš u arenu, koliko poželiš da se vratiš opet, ali na za mene je arena najlepši događaj u karijeri, ali najveći stres. I to ne samo od te večeri, nego 6 mjeseci nazad. Tako da mislim da se zalećem lagano. Šta to znači? Pa, polako, prvo album, pa ali kažem, mislim da moj nos mi kaže da sam provirila. Šta već je razgrijati u šestu faktu? Za koga sam dobao? Za koga sam dobao? Za sve nas ovdje. Hvala, ja, to je komplimentija. Šta me greje? Pa ništa me ne greje, smrzavam se. Hvala. Hvala vam, čao.